u Rerni. Gde ćeš? Idem da ti se nađem sa ocem. Neka u subotu dođe u muzičku na interni. Obećao je. Reći ću mu. Vežbaj do jedan, molim te, i pravo u školu. Kad se vraćaš? Ne znam. Imam i dramsku sekciju. Pravo kući. Ja volim Mein Führer. Podsjeti ga da ti uz alimentaciju doda i ono. Za barbiku sirenu. Tvoj otac je jedan običan inženjer tehnologije, a ne Rockefeller. Obećao je. Sve devojčice... Šta ti je? Lelo! O, gospode Bože, sedi dole. Zabaci glavu, digni ruku. Kako ti je sada? E, sutra idemo kod lekara. Ajde, ne paniči. Da, ali ovo je već treći put za 10 dana. Jel tebe boli nešto? Ništa. Ajde sad, skini tu bluzu. Vidiš da je krvava. A šta je ovo? Ko je? Pa ova modrica na ruci. Valjda sa fizičkog. Igramo između dve vatre. Od lopte, valjda. Zvaću ja doktora. I vojsku i vatrogasce. Šta paničiš? Idi. Ajde, oblači se. Podsjeti ga za koncert u subotu. Nek povede Radivoja i barbiku sirenu. Sreća. Ne znam. Neka nesvest. Odjednom je nastavnice sama. Ma nemoj da je to uopšte brime. I meni je kao klincu no stalno bio krvav. Malo, malo pa procuri. Pokojna Keva naprala se mojih krvavi, majice i košulje, sve tamo do posle puberteta. A nije to ništa. A sve petice, a? Sve. Ja ti traži nekog. Prođe život. Da postoji neko. Samo Jožin. Ko je ga? Znam ja. Radi s tobom u banci. Šep. Ili kolega. A znam ga. Znaš. Pa ko je, bre, reci? Kevin Costner. Idi, bre, u pizdu materinu, lud. Kevin Costner. Da plati. Drži ovo. Costnerka, imaš tu i za barbiku sirenu. Dobroveče. Dobroveče. Šta je bilo? Pozlilo je malo u školi. Pa smo nas dve došle kući da dete ne bude samo. Šta je, Lelo? Boli me glava.
Mi smo već popile čaj i aspirin. Evo i temperature skoro više i da nema. Da pozovem lekara? Ne treba. Ali idite sutra svakako. Neka se sada odmara. Srećice, mamina. Ja sada idem. Vesna, zdravo. Dajte. Sutra idite ipak od lekara. Hoćemo. Ne znam kako da vam se zahvalim. Doviđenja. Doviđenja. I mnogo vam hvala još jednom. Jel ti bolje, Lelice? Dobro mi je. Malo me boli glava. A vidi ovo. Barbika sirena. A tate? Aha. A ovo je za sve petice. To su one nove što imaju tučkiće kao klizaljke. Ski roller. Aha. A za kraj školske godine, ako budeš imala sve petice u muzičkoj, bicikl. Šta mu je? Je li dobio na lutri? Ne znam, ali mi je rekao da te poljubim. Je li dolazi u subotu na koncert? Obećao je. Ti si, Vesnice, prava devojka. Od kad te nisam videla, narasta si bar za 10 cm. Vidim ja da ćeš ti u mene kene. Od kad imaš ove žljezde? Ne znam. Nisam ih primećivala. A ove modrice? To je od lopte. Igramo između dve vatre. Dobro, obuci se. Gospođo, daću vam uput za specijalistu. A šta je sa malom? Upalica neka. Verovatno pubertet, proleće, sve pomalo. Nije ništa naročito. Neka ne doručkuje ujutru, uzet će krv. A te nesvestice i te slabosti, koliko puta je to bilo? 2, 3 puta. Dobro, izvolite. Vidimo se kad sve ovo završite. A škola? Neka ne ide u školu jedno, 2, 3 dana. Imam koncert u subotu. Dobro, koncert može. Doviđenja. Doviđenja. Ne paničim, čoveče. Samo ti kažem da je sa detetom nešto ozbiljno. Ma kakvo proleće, kakav pubertet, sve su to gluposti. Ne mogu da govorim. Glasnije čuće me. Dobro, govorit ću brže. Dušane. Jedan lekar priča o nekakvom pubertetu i proleću. Drugi lekar kaže da se razbila bočica sa uzorkom krvi i da sve mora da se ponovi. Pa zar ne shvataš da su to sve samo izgovori i... Kako ne razumeš? Dobro, ali zašto me u ponedeljak zovu da dođem zajedno sa mužem? Ajde, to mi objasni. Ko paniči? U redu. Doći ćeš na koncert sutra. Pa naravno da će se obradovati. Dobro, Dušane, zdravo, laku noć. A kako ću ja dočekati ponedeljak? Kad će Seka? Sad će sad. A sada će nam Vesna Božić, učenica 4. razreda muzičke škole Stevan Mokranjac, odsvirati Solveginu pesmu od Griga. Thank you.
Molim vas, recite profesoru Mrvaljeviću da čim se vrati iz vizite, odmah dođe kod doktora Petrovića. Dušan Božić. S kim si razgovarao? Mrvaljević je ovde načelnik. Koji Mrvaljević? Mrvica. Ti ga se ne sećaš, bio stari razred. Naš Mrvica? Kako da se ne sećam, vodio je dramsku sekciju. Taj Mrvica. Božić! Izvolite, sedite. Jeste li za kafu? Ne. Ne, hvala. Vidite, stvar je dosta delikatna. Molim vas, bez uvijanja. Kako molim? Istinu. Ne mogu vas obradovati, bojim se. A šta je? Nije valjda... Najgore je, ali intelektualci ste oboje. Šta je najgore, doktore? Leukemija. Nemoguće. A greška? Isključeno, nažalost. Majte, molim vas, kakva leukemija? Gluposti. Na osnovu čega, molim vas? I meni je kao malo me krv curila iz nosa svaki dan. Evo i Mrvica zna, je li tako Mrvice? Svaki dan. A našem je drugu lazi betonu pijeni laborant kod leukocita dopisao jednu nulu više. Kakva leukemija, neću da čujem. Pa vi su potpuno poludeli. Ja insistiram da se pregledi ponove. Laborantkinja je odgovornost. Dobro je sad. Smiri se. Koliko su samo puta rezultati zamenjeni? Ja insistiram da se ispitivanja ponove. Insistiram, nemam pravo na to. Ima li leka, Mrvic? Evo, načelniče. I u medicini ima čuda. A bez čuda? Godinu dana. Koji mesec više ili manje? To ti je to. Umi se. Da te mala ne vidi takvog. I šta sad? Transfuzije. Presađivanje košta me srži. Bolnica. Kad? Odmah. Nemoj, molim te. Daj nam dan, dva da je pripremimo. To ne može da škodi. Ne može. Ali dođite sutra zajedno. Vas dvoje, vi da i ti možete da budete
potencijalni davaoci srži. Kako sad potencijalni? Vaša može da odgovara, ali ne mora. Ne da ga jebem. Otac, majka, braća, sestre, dede, babe. A šta ako ničija ne valja? Nađe se nepoznati davalac. Na inostranstvu? Nemaš ti za to pare. Znamo mi sve ono što i oni znaju, samo su tamo lekovi dostupniji. A to košta... Možeš sad da izađeš? Novi rekord. Luka, pogledaj. Svaka čast. Šta mi je? Mislim, od čega sam bolesna? Ma nije od čega, to je u tvojim godinama normalno. Jel tako, doktore? I tvoja mama je sve to prošla. Skoro sve žene. Jel tako, vidu se? Mhm. E, sad vas ja lepo vodim na ćevape. Čujemo se, doktore. Ti si odrasla devojčica. Tatin ponos. A to nije ništa strašno. Mislim, to se dešava. Pa samo par dana. Znam. Moram u bolnicu. Kako bre, u Božiju materinu, kako? Ne valja moja, ne valja Vidina, ne valja od mog brata, troje Vidini kolega, trojica mojih sposta, tvoja ne odgovara. Pa dobro, kakva se to košta na srž traži? Jako da sam se na Boga bacao kamenjem. Dešava se. Poludeću mrvice, pučiću kod čaša. Ovde mi dete umire na moje oči. Ja ne mogu da mu pomognem. Kod kuće žena trudna svaki čas može da pobaci. Krijem ovu Vesninu bolest od nje. Sve me snašlo, brzo. Nisam ja spaljivo u Auschwitzu. Naći će se. Ima li još neku u porodici? A ima Vida ludog oca negde u nekoj divljini. Vida ima oca? Ma da, pustinjak neki živi u nekoj vukojebini, lugar neki šta li. Kako ja to ne znam? Ne govore više od 20 godina, ostavio od njih. Mislim, Vidu i pokojnu Kevu. Ili one njega, jebem li ga, nešto je komplikovano. Po njega, Božiću. Odmah. Ma di bre? Ni znam gde je, ni to on zna za mene, ni za unuku. Pa ne govore, preko 20 godina ne govore. Dete ti umire, Dušane. Daviš se. Pataj se za Slamku, davljeniče. Ako neće, milom, dovedi ga silom. Domaćine! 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 Ko je? Dobar dan. Pojavi se već jednom. Jeste vi Zdravko Nikodinović, lugar? Ne boj se. Lep je. Kako se zove? Vuja. A ja sam Zdravko. Ja sam Dušan Božić. Vaš zet. Vidosavin muž. Bivši.
Kojim dobro si došao? Pa nije dobro, nažalost. Da nije šta vidio se vi? Kćer nam ne valja. Moja i vidi nam. Pa sam došao da vas molim. Sačekaj. Idi ti kako si došao. Ja ću na konju. Čekaj me dole kod železničke pruge. Imate vojda kuća. To je jedina. Niste zaključali? Ne. Lep vučjak. Nije to vučjak. Koje je rase? Vučije. Je deda. Nije dobro, čika, zdravo, ne valja. Šta je, pali? Ne mogu sada vam objašnjavati, komplikovano je. Košta nas srđe kao i krv, samo još malo gore. Može da odgovara, a ne mora. Tom detetu ima lek. Ima. Naći ćemo. Ne tako kako vi to lečite, doktore. Dajte vi to meni. Ovde ona da ozdravi neće. Ovde i zdravi poboljevaju. U kaleza se tica ne leči. Ovde je sve sivo, sivi zidovi, sivi ljudi, sivo nebo. Dajte vi malo meni. Ne može to tata tako. Njoj su potrebni lekovi, terapija. Pa neću ni ja da bajem, da gasim ugljeve. Ma kako? Ti si novac. Treba da si najpametniji i najrazumniji. Daj mi malo. Tamo je šuma, vazduh, voda. Neće biti gore nego ovde, sigurno. Ako treba, poneću i lekove. Samo da ja živim je raj. Samo što je Bog malo daleko. Ma mislim, to ne može da još škodi. Mislim, vazduh, priroda. Ma ne dolazi u obzir. On živi sa volcima, kurjak mu je u dvorištu. Ali je taj kurijak živ i zdrav. Vidio sam vam, život deteta je u pitanju. Doktore. Ma uopšte ne dolazi u obzir. Koliko treba vremena pa da se primeti boljitak u deteta? 2-3 meseca? Tako. Pa dajte mi na toliko, ako ne uspem vratiti natrag pa je onda vi lečite. Tom detetu ima lek. Još se ne vidi smrt u očima. Ali ne među ovim zidovima. Šta ja znam? Ma nema tu šta ja znam, mala, ne ide, to je kraj razgovora. Da ne bude posle ukulele što je nisam pustio. A šta ako je pozlio u onoj bukojebini? A šta ako je pozlio ovde? Tu su doktori. Neće da je pozli. Vidio se va. Uzmi se u pamet. Ovdje detetu nema spasa, kopni vam na oči. A šta možeš da izgubiš? Sve. Aman, ljudi, aman, ako Boga znate, dete vam umire. A da pođem i ja? Ne, samo mala. A zašto? Tako. A mrvice. Ali ima tu još nešto što vam nisam rekao. Šta? Njen imunitet je sad oslabljen. Za nju može da bude kobna kijavica, grip, bilo koji virus. Jedna mala nam je pre mjesec dana umrla od zauški. To vidiš. Šta sam ti rekao?
Ne razumeš? Toga tamo nema. Na planini virusa nema. Šta njoj da kažem? Dajte mi je! Vi ste luzi od njega. Ima jedna latinska poslovica. Medicus curat, natura sana. Lekar leči, priroda izleči. Pa vi ste svi poludeli. Idemo na vikend. Hoće da se pozdravi sa čika mrvicom. Lepo se provedi. Hvala, doktore. Koliko daješ ovom piletu? 2-3 meseca? Tako. Je li ono dobija koštanu srž? Dobija. Da mi paziš tamo na dete. Ko nauči. Ja tog čoveka uopšte ne poznajem. I pa upoznaćeš ga. Ja se njega, majko, plašim. Ali to je moj tata, Lelice, a tvoj deda. Pa nećeš vada da se plašiš rođenog dede. Kod njega će ti biti bolje nego u bolnici. Čika Mrvica je rekao da ta tvoja alergija na smog može najbolje i najbrže da se izleči u planini. Ih. Pa tata, ja ću mu da dolazim, obećavam. Pa to je samo mesec, dva. Neću. E, pa taj razgovor smo već obavili. A što do sad nikad nije dolazio? Što? Zato što mi nismo živjeli zajedno. Tvoja baka je želela da ja živim i da se školujem u gradu, a on nije hteo da siđe sa planine. Zašto mi ga baka dok je bila živa nikad nije pominjala? Zašto? Zato što se oni nisu rastali prijateljski kao tvoj otac i ja. Je li ima u našoj porodici neki normalan brak? I neko normalan? Šta ću ja tamo sa ludakom? E sad mi je već dosta. Neću! Neću i kvit! Kakva si ti to majka? Moraš, Lelice. Da niko te tamo ne šalje iz obesti. Tvoje zdravlje je u pitanju. Misliš da je meni lako? Ja ga nisam videla 20 godina. On je čuo da si bolesna i došao je da pomogne. Ja ću dolaziti, obilazit ću te i izdržat ćeš tih par meseci i kviti. Neću više reč da čujem. Tu smo. Uja. Ja, Uja. Ovde ćeš da držiš svoje stvari. Jesi umorna? Malo. Ja ću da spremim nešto za večer, a ti se odmori. Jel mogu da gledam televiziju? Ne. Zašto? Nemam televizor. A nemam ni struje.
A i to nam neće trebati. Ja ću da opeljem sudove. A ti počisti sto. Pokupite mrve i baci ispod vrata. Da nas ptice ujutru probude. Odnesi hleb u kredenac i uvij ga u krpu. Ujutru će da te upoznam sa Vujom i ostalom čeljadi. Da se spava. Ajde, sokole, ustajanje. Koliko je sati? Zore. Ono je belac, ovo je belka, ovo je vuja. Dođi vamo, ne boj se. Dođi ovamo. Pomili ga slobodno. Neće ti ništa, to je naš Vuja. Vuja. Slobodno. Nemojte, molim vas. Ništa se ne boj. Oni dobro dobri vraćaju. Nisu oni kao ljudi. Dođe ovamo kad ti kažem da ti neće ništa, onda neće. Mora da me veruješ. S mesta polazi. Ajde, dođi, pomiluj ga. To je naš Vuja, čuvar kuće. Dobro je da se upoznate. A ovo su divne patke čija si jaja jela sinoć. Sad ću je. Tu si. Sam te Bog poslao. Sokole!
Slušaj ovamo, Sokole. Ne želim da me zoveš Sokole. Ovako stoje stvari, Sokole. Ovo se sad desilo i nikad više. Doćemo da razgovaramo kao odrasli ljudi. Kao čovek sa čovekom. Meni su tebe dali tvoj otac i mati jer si bolestan. A tvoja se boljka ne leči u gradu. Znam. Alergija na smog je... Ne zove se to alergija na smog. A kako se zove? Reći ću ti, Sokole. Ti si odrastao, čovjek treba da znaš. To je mnogo teže. Ali jedino ovde u šumi postoji lek. Znači ja ću umreti? Nećeš. Nećeš ovde u prirodi. Ovde su česte poplave, kiše, otopi se sneg na planini, pa razlije jezero. Onda ja sedem u čamac i spašavam životinje. Sad možda vidiš u čamcu vuka i zeca, a na istom deblu lisicu i fazana. E, tako ćemo ti ja zajedno. Ja jedino na svetu volim šumu, malo životinje, a najviše dva čoveka. Tvoju majku i tebe. Ja nemam nikog drugog. Tvoje majci nema života bez tebe, ni meni, bez tebe i vidio sebe. I zato treba da ozdraviš. I zbog sebe, i to najviše. Zato bih teo nešto da te zamolim. Šta? Ja sam u životu mnogo pogrešio i zadužio se kod tvoje majke i pokojne bake. Sad bih te molio da mi pomogneš da taj dug odužim. Sad ga ja vraćam. Razumeš, Sokole? Da. Razumeš? Razumem. Sad, ajmo mi naše kući, Sokole. Stavljaju lovokradice. Životinja stane ovde i... Gore za žive. Dole za mrtve. Ovakvog, ali od pliša. Ne pipa ih više. Osjetit će mečka tuđ miris, pa će ih napustiti. Za jutro idemo s druge strane planine.
Nećem još biti ceo dan. Deda, ovde sam stalno gladna. Tamo opasno je. Kad ima mlade, mnogo je opasno. Vidiš, ovo je hrana za dušu, a ovo za stomak. Alo! Nema nikog. Pošalje ovo nekako. A ti nema zaboraviš da poneseš zob i brašno. Pod nastrešnicom su. Alo! Ne vredi, ne hvala veliko. Stavi u korpu. Toga je srna u travu zakljela. Hm.
Deda, deda! Otrovali se majku. Ko deda? Lupeš iz krzna. Hoće li sad da umre? Izgleda da smo kasno naišli. Otrov je razvirja želudac. Ajde uzdi štafta, može. Hoda, da sta vlada otrova ko će da živi. Ponese, kajaće se, ko ne ponese, kajaće se. Da je nismo pustili sa njim, možda bi se kajali. Sad se već kajem što sam je pustio. A što si ti sa njim prekinula svaku vezu? Da, pusti to. A ti znaš da smo mi u početku živeli tamo? Ma nemoj. A selo ispod planine je strašno surovo. Njega su zvali Nemušti Zdravko. Zašto? Zato što zna nemušti jezik. Razgovara sa životinjama. Što je još gore sa travama. A ljudi nas tamo uopšte nisu voleli, čak nisu hteli ni da upisuju decu kod pokojne mame u razred, nego kod nekog učitelja Stevana. Što? A što? Pa hvatao ih i u krivolovu i onda ih pošalje u zatvor. A nekad moraš malo da zažmuriš, a... On to nije hteo, u stvari nije ni znao. E, posle je mama htela da se preselimo u grad, da ja živim gradskim životom, njemu to na pamet nije padalo. I mi smo jednog dana bukvalno pobegle. Naravno, nas je našao. Bilo je tu svega, i šamara, i suza. Ja sam normalno ostala sa mamom. I tako je sve to prestalo. A znaš da ti malo ličiš na njega? Znaš, posle kad je ostao sam, selo ga je potpuno izopštilo i onda se on povukao u tu svoju lugarnicu u planinu. Ludi Zdravko, nemušti Zdravko, Zdravko šumski čovek. A posle im se razboli krava ili dete, Zdravko pomaga. Znači, on je i ranije lečio? Pa jeste. Da li smo pogrešili, majku? I? A da onda... Odemo u subotu do njih. Nema još i rano. A i Zdravko tako kaže, misli da se Vesna ne uzbuđuje. A i Mrvica, isto misli. Ne prilazi Kuni. Ona je opasnica. Oći. Nema je. Još ćemo se mi sa njom sresti. Znači, živa je. Jeste. Otkud u šumi rode? Nekad su sva gnezda bila u divljini. Ali su ipak poneka ostala. Izgleda da su rodici gladni. Nemaju roditelji šta da im donesu da jedu. Kiše odavno nisu padale. Bare su presušile, nema više zmija i žaba. Ovakav je vuja bio kad se ga našao.
Vrati ga u jamu. Vukovi su u blizini. Vidiš ono visoko drvo? To je Pančićevo morik. Jedino ga na svetu ovde ima. Bez ove planine ne bi mogli da živim. Deda, ovde najviše volim da sedim. Sokole, jel spavaš? Uzmi. Uzmi malo. Deda, nadenuću im imena. Onaj najmanji je Đura, pa onda Mica, Dika i Čeda. Šta to Roda radi? Ono što mora. Iš, iš! To nije majka, to neka druga Roda. To je baš majka. Ona donosi odluku ko će ovu sušu i glad da preživi. Inače bi svi rodići uginuli. Zašto baš malog Đuru? Zašto? Mi tu pomoći ne možemo. Priroda je to.
Deda, da prođemo pored rodinog gnezda. Pogledaj na ivicu gnezda. Jura je još živ. Živ je. Znači, stara ga nije dotukla. Jadni Đura. Možda će se sad smilovati. Kakva je to majka? Zar je nije žao Đura? Priđi, Đura! Priđi! Đura zna da nema hrane za sve. Neka bar njegova braća i sestra žive. Zašto baš Đura? Da li ga mi možemo nahraniti? Imamo ribe. Ne. To mogu samo njegovi roditelji. Ajmo. To je ono što smo čuli. Srna. Mora da su negde ovde zakopali utrobu. Deda, vidi! Deda, vidi! Jadno malo. Hoće li umreti? Taj što je pucao u lane, pucao bi i u čoveka. Hoće li ostati živ? Znaš. Tako. Ostaće živ. Ajmo, Sokole. Ajde napred. Lako. Odi, probaj ti malo. Hoćemo li kod Đure? Moramo da pomognemo Đuri. Umreće. Dedice, vidi! Majka se smilovala. To je Đurin otac. Očevi
Ne mislim na duge staze, kao majke. Nego dok ima, ima. Jedi, Đuro. Jedi. Pa na jezeru ima riba. Što im ne donesu? Rode ne znaju da plivaju. Već samo love i zagaze u vodu koliko su im noge. Ajmo. Ja kosu. Deda, je te boli? Eno vojnog rođaka. Deda. Joj. Ništa, ništa, proći će. Je li to ono korenje što sam rekao? Da. E, to će da izleči. Nisam čelja namirio. Caća. Uzmi sokole. Sad smo prijatelji, a? Je li to isti melem? Jeste. I tebi malo. Ježiću moj.
Pa ne znam, čoveče, lijepo piše da još ne dolazi. Prosto ne znam šta da radim. Misliš? Ali ja sam se uželela deteta. Pa šta onda, da ne dolazimo još malo, a? Nekada da ja ću. Kao nova. Dvoje čuve na kuću. Oblaci su se nisko uzmuvali. Biće neki promjena. Ajme, Sokole. Pavato. Ma noće ne krvari, mnogo je bolje, ti kaže, verujem. Jede skoro koji ja. A jede kozje mleko, jede sir, jaja, meso, divljač, uglavnom ribu. E, pada kiša, jeste. Već tri dana pada kiša. Nemojte da dolazite još, verujem. Ne treba. Alo! Alo! Mitre, vezan. Alo! Je to centrala? Je to mašinsko? Alo! Dajte mi na isti broj u gradu. Pa ne znam ga sad. Rekao sam! Spojili su se nebo i zemlja. Sad će da krenu bujice sa planine onima dole. Pa onda poplave. Ajde, Sokoli, popi još. Thank you.
Srdać je već iznemogao. O ovome se prije nekad pričao, se sećaš? Evo je naša lepojka, deda, vidi, vidi. Nije to naša Lija, ali spasit ću. Lisice ne vole vodu. I dalje od Lije. Za nju se nikad ne zna. Vojne familije, sad koriste svoj trenutak. Zbunjeni su. Nisu sigurni da im je bolje. Deda, Srna, Srna! Taj borac. Isplivaće. To je prirodna selekcija. Samo najjači opstaje. Mnoge će ovde da nađe spas. Kao Noeva barka. Hoće li ovde ostati? Kad se voda povuče, svako će na svoju stranu. Vidi kako se vole. Deda, vidi! To su jadne kornjače i ježići. Ne, naginji se! Sad čekaj da priđem. Jao! Sokole! Ništa, ništa, Sokole. Ne dam ja tebe ni za šta na svetu. Jesu li kornjače i jezrići ostali živi? Jesu, jesu. Dosta je za danas. Ceo dan smo u čamcu. Sutra ti dolaze roditelji, ideš za Beograd. Ih. Na kontrolu. Gdje se vraćam? Gdje se vraćam ovam? Izgleda da su stigli.
te nisam videla. Pozdravila sam mama. Hvala ti, Dona Dresa. Pusti to sad. Dete si mi spasio. Tata. Tata, do kraja života ću ti biti zahvalna. Prema tebi sam još uvek grešan. Hajde, hajde za sto malo da se okrepite. Ogrešili smo se od tebe. Pogledaj ovo. Tata, pazi. Šta je ovo? Daj, uzmi to meso. Hajde, prezalogajte pa da vas upoznam sa ostalom čeljadi. Mi bi da krenemo još za dana. Ujutro je vodimo na kontrolu. Nikud vi ne idete. Noćite ovde, pa onda zorom. Tako je, tako je. Samo da ne zakasnimo. Ne smijem da prođem od Vuka. Na lec. Ovo je naš auto. Ne trebamo ni gorivo, ni popravke. Ovako, nekuvano. Nekuvano mleko piješ. I odlično je. I odveti kozu, hoću i ja da probam. Pa daj mi je malo bliže da mogu da je dohvatim. Čekaj. Pa ne umem. Pa ne umem. Ja, evo, ide malo, ajde ti. Ajde, nastavi. Čekaj, čekaj se. Belka nas sve hrani. Jao, šta sam doživjela. Tako, nek malo stoji. Pa ti znaš više od mene. Deda i ja, kad namirimo sve, najviše volimo ovde da sedimo. Ajte vi. Zoran, treba da putujete. Ajmo. Ajde. Da ti pomognem. Da. Vratim se. Da ja... Hvala vam odavde do...
mi javiš rezultate odmah. I vraćate mi dete. Vidio sam, nemoj da se šališ glavom. Dete tu u gradu života nema. Ne brini, tata. Uve čuvaj dete. Pogledaj. Noe. Neverovatno, kao kod Felinija. Pogledajte, koleginice. Ni traga od leda. Neverovatno. Čekajte, ljudi, je li to sigurno? Mrvice? Sigurno. Dva put urađeno, provereno. Gospode Bože. Pa ja ovo zaista ne mogu da poverujem. Srećo, mamina, ozdravila si. Nije ozdravila, ali je boljitak fascinantan. Može li, gospođo, vaš otac da dođe u Beograd? Ovo su, znate, veoma važne stvari. Jesi li pila lekove? Da. Redovno? Redovno. Čime te još lečio deda? Prirodom. Đuru su prihvatili. Polagaćeš razred vanredno. A pošto su sad i onako popravni, a ti si uvek bila odlikaš, malo će ti progledaju kroz prste ovog puta. Pa najvažnije je da ti ne gubiš godinu. A? Nisi baš oduševljena. A kada ću kod dede? Čim položiš klavir? Solfeđo, ne moraš, bila sam u muzičkoj. A kod dede ćeš moći da ostaneš do početka nove školske godine. Super, nećeš da izgubiš godinu. E sad samo malo da zagreješ stolicu i do godine si peti. Tako da imamo hladne zime sa dosta padavina i žarka leta sa visokim temperaturama i velikim brojem sunčanih dana. Samo otvori prozor, zapare. Nastavi. Od ostalih klimatskih uslova naših nizija treba pomenuti i vetar po imenu Košava. Dobro je. Sasvim dovoljno. Sutra još samo srpski muzičko, pa smo gotovi. Zašto muzičko? Dete ide u muzičku školu, pa nema potrebe. Doktore! Doktore, brzo! Šta je bilo? Iz čista mira. Iz čista mira. To je klasičan recidiv. Malo ste je preopteretili. Malo je ne prija grad. Pogotovo ova sparina. Ja sam za sve kriva. Ostaje ovde, moramo da obavimo kompletan tretman.
onda? Sokole moje, ajde idemo. Alo, kuda vi? Beži me! Alo! Beži me! Nikud bez opusne! Kuda? Dedice moj. Đura je još živ, da znaš. Stanite! Postin! Stanite, zaustavite ga! Kuda je vodit? Stanite! Stanite! Ludak jedan! Policiju ću ja! Mitre, piči! Uzmi, jedi. Ajde, sokole. Hladno mi je, deda. Još koji? Deda. Ako umrem, voljela bih da me ovde sahraniš. Dede, šta pričaš, sokole? Za dve nedelje ti ćeš opet da trčiš za životinjama. Deda, ja sam od početka znala da sam teško bolesna. Od leukemije. Ali nisam htjela da sekiram mamu i tatu. I ovako su razdvojeni. Ne dam ja tebe, sokole. Sutra ću mi kod onog panja na med. Da vidimo šta radi Đura. Gde si ostavio onaj tvoj lek? Znači.
Našao sam je. Uzmi sokole. Ispunila mi se želja da još jednom vidim Đuru. Đura je sad veliki. Nema sada zime za njega. Odleteće za svojim. Nema on ta krila da odleti na jug. Postoje ptice koje nikad ne prolete. Došao je s kurijakom. Ništa se nije moglo. Ovo je njeno. A i ovo. U našoj sobi se zna ko je najbolesniji. Bio je mali Zoran. Koga nema već dva dana. Kažu da su ga premestili u drugu bolnicu. Sestre ne znaju šta će sa njegovim stvarima koje su ostale. Sada sam ja najbolesnija. Svi mi ugađaju. Da me nisu vratili u grad, bilo bih još dugo, dugo zdrava. Znam da za moju bolest ovde leka nema. Tako kaže moj deda. Volela bih još jednom da vidim dedinu planinu. Da vidim Đuru, da li je živ. Izgleda da me je deda zaboravio. Morate odmah dovesti. Njoj sad više tamo nema leka. Mrvice, pomozi, molim. Ovi kao da slave. Eto mene. Dobar dan, dobri ljudi. Srećan rad. Nemoj, Zdravko. Nemoj, ko Boga te molim. Pa već si me jednom slao na robiju. I opet ćuš, Živojine. Opet ćeš ti na kiblu. Nemoj, Zdravko, ljudi smo. Dogovorit ćemo se. Nema dogovora sa fukarom, moj Živojine. Hoćemo li? Vreme je.
Šta si to šaputala? Bože, koliko muke sa birokratima se čovjek po sobstvenoj želji sahrani u šumi. Enoga Đura. Koji Đura? Đura Rodić. Njegovi su odselili na jug. On nije mogao da poleti. Ostao ovde da umre. Umreće od zime i gladi. Sam. Ma možda i neće. Možda ipak proleti i ode za svojima. Neće. Postoje ptice koje nikad ne prolete. Deda! Ajde, sokoli moj. Taj što je pucao u lane, pucao bi u čovjeka. Hoće li ostati živ?